vas na kanalu televizije 012. Vidimo se! I just wanna party. Mama, yo paso de todo. Ćao svima, ja sam Milica Milosavljević, a vi pratite Party Zone. U sredu 31. oktobra u 22 časa u Kafe Bumo će se održati veliki Halloween party. Zato stavite svoje maske i dođite na najluđu žurku povodom Noći veštica. Također će se i u Klubu KB održati velika rock svirka povodom Noći veštica. U emisiji Party Zone možete premijerno pogledati novi spot Lepe Đorđević Ćutim te u produkciji Raven Vision. Uživajte! Niko ne zna čim imenom i jutro počinje, čuvam te za uvek od svih. Niko ne zna za kim i oči suzama žude, od tajni si najtajniji. Niko ne zna ko pod jastukom je snove krade, koga mi noći sanjaju. Niko ne zna kome s jeseni šaljem uzdahe, čije mi ruke trebaju za noć i dan, za javu i san. Ćutim te kao molitvu, sklopim ruke i u sebi ime ti govorim, štitim te kao zakletvu, čuvat ću te za ću te i kad ostari, kad ostari. Niko ne zna da smo ikada postojali mi, mogu samo da nas lute. Niko ne zna i kad me za tebe pitaju, usnete suzom prećute. Niko ne zna ko pod jastukom je snove krade, koga mi noći sanjaju. Niko ne zna kome s jeseni šalje muzdake, čije mi ruke trebaju ko tuć san, davno od sanja. Rešili smo ove nedelje da vam predstavimo jedan mlad rock band Infinity iz Požarevca. Tom prilikom smo popričali sa članovima Vukom i Ivanom.
Ovo je band Infinity iz Požarevca koji su snimili novi spot. Sa nama su Vuk i Ivan. Šta imate da kažete za vaš novi spot i uopšteno za band, kako je nastao, kada i kako vam se čini sa trenutno stanje? Pa, band je nastao krajem 2010. godine otprilike, ali sa nekim aktivnim radom je počeo 2011. je bilo tu izmene sastava, ali smo se konačno ustalili, kao trojka je pobedila na kraju. Što tiče nekog žanra, nemamo pravi pravac, neki metal, hard rock, alternativ metal, imamo više spojeva. Svakog smo uzeli pomalo i prilike je to. Kažete mi za nov spot, kako vam se čini, da li vam je to prvi spot? Da, prvi spot, jako smo zadovoljni kako je urađeno, sve je bilo po planu, ali je trajalo malo dugo, otprilike oko meseci i po dana. U suštini smo zadovoljni na kraju, svi nas podržavaju i to je to. Kažete mi za nastupe, da li ih imate često i da li da očekujemo uskoro neki nastup? Sad baš nastup prošle nedelje u KBA u sklopu Bendomanije, pa ćemo sada i sa njima ići po Srbiji. Sad imamo 10. u Vršcu, pa 16. u Jagodini, tako da imamo malo. Sad počinje malo češće što je bilo. Vi ste mlad bend, da li postoje još neki mlađi bendovi u Požarevcu i da li se rock muzika ponovo vraća u mod? Pa postoje još bendova mladih. Bend Srpska ima članove koji su naše godište, bend Sunovrat, tako, ima uglavnom bendova. Rock muzika se ne vraća jer rock muzika nikad nije umrala, samo se malo uspavala, ali mislim da za jedno 30 godina, ako svako nastavi, neće više biti rock muzike jer ovi stariji bendovi guše mlađe bendove, zato mlađe bendovi nemaju mesta da se probiju i da pokažu što sviraju i znaju. Yeah.
ja već predajem se i kraj blizu je, a ja već predajem se, predajem se. Napomenimo da spot za pesmu Infinity je U meni sve gori je takođe radio produkcija Raven Vision. A mi se vidimo sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu. Ćao svima! Mama, yo paso de todo. Svake srede samo za vas na kanalu televizije 012. Vidimo se!